Ćao društvo, pretplatite se na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obaveštenja kad god izbaci novi video. Priključite se moje Roblox grupi, hashtag KingSquad, zapratite me na Instagramu, upisan sam KingsJovan. Ako želite da zajedno igramo Roblox, zapratite me na Robloxu, upisan sam Kirarinu. Ako želite da gledate kako igram neke druge Roblox igrice, pretplatite se na moj drugi YouTube kanal, KingsJovan2. Ok ljudi, danas imam nove informacije što se tiču uskršnjeg prolećnjeg update-a koji izlazi od Opni, to jest imam tačan datum kada izlazi, koje će sve životinje biti u update-u, stvari za kuću, nove stvari za životinje, to jest odeća za životinje, tako da ljudi moji, da ne dužim ja mnogo, rekao sam vam svašta, tako da idemo sada odmah da pogledamo prvo najnoviji video koji je Adopt Me postavio i najnoviju životinju i sve i bukvalno idemo, znači presrećan sam. Ok ljudi moji, evo nas na Adopt Me-ovom TikTok profilu i kao što možete da vidite, ovo je nova životinja, jagnje ljudi moji, i pogledajte kako je ova, znači ova životinja je preslatka, znači, i ako ja mogu dobro da vidim ljudi moji, ja ovde vidim neke nove stvari za životinje, to jest vidim ove cipele, sandale, zato što ovo ja mislim da nije bilo nikada u Adopt Me-u, možda i greši, možda ovo nije novo, ali ja ove sandale nisam video do sad. Ove naočare mislim da nisu stare, mislim da su stare, mislim da je ovo već bilo, a možda su i naočare nove, ne znam, ali uglavnom pogledajte kako lepo, znači, wow, ova, znači, ovo jagnje je preslatko, zamislite, imat ćemo malo jagnje, jagnje, ne mogu, znači, preslatko, bukvalno jedno čekam da kupim ovu životinju, i kao što vidite, imamo lebdeće jaje, a ovo jaje sigurno ne stoji tu kao dekoracija, ja mislim da ćemo mi dobiti mini igricu i da će ta mini igrica biti na foru skupljanja jaja po Adopt Me-u, zato što ovo jaje ovde bukvalno lebdi i ne stoji tu za dekoraciju 100%, tako da i verovatno ćemo sa tim skupljanjem jaja da imamo kao prodavnicu, uskršnju prodavnicu, i verovatno ćemo moći da kupujemo još neke uskršnje stvari, tako da ljudi moji, mislim, sigurno ćemo imati uskršnju prodavnicu, zato što ne bi, zašto bi stavljali ova jaja ovde, mislim, možda ćemo dobiti neku uskršnju životinju za, kao za ova jaja, ne znam šta će se desi, ali verovatno će biti mini igrica za skupljanje jaja, i ne znam da li ste vi primijetili, ja sam ovo upravo sad primijetio, ovo jagnje bukvalno ima nosić u obliku srca. Ja ne mogu da verem, ovo je tako mali detalj koji sam bukvalno malo pre provalio, ali bukvalno ima srce u obliku, znači nos u obliku srca. Ljudi moji, pa da li je moguće da, znači, predobro, znači, obožavam male sićušne detalje koji se ne vide tako lako, zato što to bukvalno znači da se Adopt Me trudi, tako da to je fenomenalno, i bukvalno animacija, sve je tako dobro, znači, ne znam šta da vam kažem, osim da je fenomenalno. Tako da ljudi moji, sada kada smo pogledali to, idemo na Twitter da vidimo da li je Adopt Me još nešto postavljao, tako da idemo na brzaka na Twitter, i onda ćemo naravno da kažemo kada izlazi ovaj update, tako da... O da ljudi moji, pre nego što odemo na Twitter, imamo još jedan snimak, znači ovo su nove stvari za kuću. Kao što vidite, ovo je, ja mislim, ovo je ili frižider, ili ormar u obliku čik, plaš zeka, i vidite, vidite, Adopt Me je rekao na ovom videu, znači uskršnji update se pomerio zbog Ocean Egg update-a, tako da, eto, znači znamo zašto je Adopt Me tako kasno postavio uskršnji update, zato što su zbog Ocean Egg update-a morali da pomere uskršnji update, zato što Ocean Egg update je bio spektakl, bukvalno Adopt Me je oborio još jedan rekord, bilo je 1.9 miliona igrača, znači sada znamo i razlog zašto uskršnji update izlazi sada, i vidite ovde, ovaj je čik, znači ovo smo dobili za prošli uskršnji update, sada ne znam, možda se ovaj čik čak i vrati, ne znam, možda i ne, nisam siguran, ali ima na glavi takođe pile, bukvalno preslatko, znači mnogo mi se sviđa ovo. Evo ga, znači da li će ovaj pet ostati u naši inventori, i oni su rekli da, znači mislim da misle na ovo jagnje, znači ovo jagnje će ostati u naš inventori. Da li ovaj pet ostaje zauvek ili će nestati nakon završetka eventa? E, ovo je super pitanje.
Ovaj pet će nestati iz prodavnice kada se event završi. Ovo jagnje će biti veoma retko, zato što kada neka životinja nestane, znači da je više nikad neće biti i znači da je veoma retka. Naprimjer, kao Shadow Dragon, Frost Dragon, Frost Fury i tako te životinje. Znači, ova životinja, jagnje je ekskluzivna životinja za ovaj update i više je neće biti, ljudi moji. Tako da, kaže neka osoba, govorite da je Adopt Me mrtva igrica, a imate hrabrosti da im odgovarate na Twitter. Tako je. I onda je Adopt Me rekao, čak imaju i uključena obaveštenja u Adopt Me. Znači, imaju ljudi koji govore Adopt Me da je mrtva igrica, to jest da niko ne igra Adopt Me, ali malo su se zeznuli, bukvalno Adopt Me obara sve rekorde što se tiče igrača u Robloxu, ali nebitno. I naravno, Adopt Me ih rešio tako što su rekli da bukvalno imaju obaveštenja uključena, tako da bravo Adopt Me. Uskršnji update izlazi u četvrtak, znači danas je sreda, što znači da uskršnji update izlazi sutra sa novom odećom za životinje, nameštajem i ultra rare premium pet jagnje. Ovo jagnje će biti ultra rare i bit će premium. U prevodu, ovo jagnje je samo za robuxe. Da, ljudi moji, i verovatno će koštati oko 500 ili 800 robuxa, zato što je pound bio 500 i nešto, tako da ne očekujem da će biti, možda će biti jeftiniji, ne znam, vidjet ćemo, ali ovo jagnje je samo za robuxe i ako ga kupite bit će redak, ali nemojte da tugujete, ljudi moji, jeste da je za robuxe, ali ako lajkujete ovaj video, to će znači da vi želite da ja napravim giveaway za jagnje. Tako da, ljudi moji, ako želite giveaway za jagnje, samo lajkujte ovaj video kako bi znao da želite giveaway. Ipak, ako sam već uradio giveaway za pauna, zašto da ne uradim i giveaway za jagnje? Tako da, ako želite, lajkujte, ako ne želite, onda ništa, neće biti giveaway. Tako da, ali mislim da svi želite jagnje, tako da video sam po komentarima da su ljudi besni na dopni zato što je opet pet za robuxe, ali opet moramo da shvatimo da je Adopt Me brand, to jest kompanija, i da kompanija mora da stvara profit. A kako se pravi profit u Robloxu? Adopt Me pravi profit na životinje, na kuće, na bugs. Kada ljudi prestanu da kupuju životinje, kada prestanu da igraju Adopt Me, naravno Adopt Me se više neće update-ovati i to je to, ali sve dok ljudi kupuju životinje, a to je u velikom broju se kupuju životinje, tako da iskreno Adopt Me, Adopt Me radi ono što donosi pare i to je potpuno normalno, mislim. Tako da, eto, mislim, to ljudi svi moraju da shvate, znači Adopt Me nikad neće prestati da pravi petove za robuxe, bit će i petova za bakse, ali bit će i za robuxe prosto. Izaći će oko 18 sati, to jest oko 6 sigurno, mislim, možda izađe, razumete, možda izađe u 4 popodne, 5 popodne, 6, 7, ne znam, ali nekako imam osjećaj će biti 6 sati sutra, mislim, ako pogrešim, ok, mislim, šta da radim, pogrešio sam, živ sam čovek, pokazao sam sve, rekao sam vam sve i kada izlazi, u koliko sati će izaći, po mom mišljenju, tako da, ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video, mi se, naravno, kao i uvek, vidimo u sljedećem videu, čao! Moje današnje pitanje za vas je da li ste uzbuđeni za sutrašnji Adopt Me update i da li mislite da li ćemo dobiti onu mini igricu sa jajima ili će to biti samo za dekoraciju? Pišite mi u komentarima šta vi mislite.